Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video. Ima sad tu nekoliko različitih vesti. Ajde, kaže, Belex je oslabio, dakle, Belex 15, ono najlikvidnijih 15, ono akcije, berze. Mislim, šta je u Srbiji ikada ojačalo sem u zadnjih 12 godina, sem gluposti, ali ono što je meni zanimljivo, kaže, knez Aleksa Karađorđević, ili tako, odnosno Karađorđev zapravo najstariji sin, njegovi posmrtni ostaci bit će iz Moldavije premešteni u Srbiju. I kaže Marko Đurić, sad priča o tome kao ministar, i kaže evo, ispravili smo propust koji traje 200 godina. Pazite, oni se hvale da postoji propust od 200 godina. A zapravo kada pogledate, naravno to su opet Karađorđevići, naravno za Obrenovića niko i ne pominje, uvek se propagira ta vrsta priče, nemam ništa protiv, naravno da se to premesti ovde, daleko od toga, ali propust od 200 godina, mislim da smo mi neprekidno u propustima. I ako sada ove propuste od sada budemo za 200 godina rešavali, pa nećemo ih rešavati mi jer nas neće biti, ni kao naroda, a ni nas individualno, ali nisu to baš pametne stvari za koje treba da se hvale ljudi, ali eto, ljudi se opet hvale time, eto, mi smo ovo, mi smo ono propustili, nismo propustili, dakle, idiotske priče, potpuno. I vidite, kroz ove istorijske emisije koje pravim, mi ni posle 200, evo sad od ustanka da kažemo 220 godina, mi dalje verujemo u iluzije, mi dalje pravimo iste propuste, ne da nismo one propuste nadoknadili nekako, nego mi na iste greške padamo, na isti ispit idemo, a želimo da imamo, ne znam, 4 fakulteta, 3 doktorata. Ne može tako da se postupa. Mi nismo osnovnu školu savladali, očigledno što se nekih stvari tiče, ali to je to. Kao što sam rekao, 2 reči opisuju sve to najbolje moguće, srpska pamet. Hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.